evo sad ćemo napraviti jednu frizuru koja je vrlo jednostavna i prosto samo treba imati vremena, ništa više. Počinjemo od pletenica sa bilo kojim razdeljkom. Pravit ćemo dve pletenice, znači jedna pletenica je, kreće sa jedne strane, sa leve strane i jedna će biti sa desne strane. Onda ove dve pletenice pozadi spojimo. Znači, ove dve pletenice spojimo zajedno. I zatežemo nego samo opušteno, ako da budu. Sada, ovu stranu kose, uvlačimo preko pletenice. Tu možemo i šnalu da stavimo. S druge strane napravimo ovaj podel. Navijemo prsa. Zadnji deo. Znači, bitno ide oko prsta. Evo jedna od frizura koja može da bude ovako. Znači na brzinu da se samo smota u pletenicu i da se stavi šnale. Može samo da bude i da se smota unutra. I svakako može da bude pozadje ovo bude pušteno sa običnom pletenicom, a ovo napred bude ovako skupljeno, to sve zavisi od mašine. Evo kako možemo da napravimo frizuru koja može da traje 5-6 minuta u pripremi ili pravljenju frizure. Evo, za početak ćemo da natapiramo ovaj profil. Ako imate neku traku ili neki rajp ili nešto tako slično, možete staviti napred, kao što ću ja da stavim sada ovo. Bitno je da sad ovaj prednji deo koji mi je u ruci, da se malo ovako u koronu tapne i da se savije pozadi. Ako umete da ispletete pletenicu, možete i ovdje da ispletete pletenicu i da je zakačite ovdje negde. U ovom slučaju možemo samo da uvrtimo pravi.